nakon što je pušten klip i tuče Jovane Tomić Matore i Anite, Matore je prokomentarisala da u Anitinom pogledu vidi pogled mržnje, a da nije svjesna da ne zna zbog čega je to tako, s obzirom da ju ništa nije uradila, pa tako Matora kaže sljedeće. Bilo mi je neugodno da se preslačimo tamo zajedno. Ide moja pidžama, pa Anđelov mantil, pa njene tangice. To mi je bilo suludo da vidim. Ne znam kako joj to nije smetalo, nego namjerno hoće. Bilo prošlo, ja definitivno u njenom pogledu vidim mržnju, a ništa joj nisam uradila, kao da je sve radila na silu, govorila je Matora, pa onda i nastavila. Najmanje što sam mogla da uradim je da je pljunem, nakon što me udarila par puta. Ona je uvijek plakala nad sobom, nikada se nije pokajala, ja znam šta me tek čeka ovde, ide na sve samo da me diskvalifikuje, govorila je Jovana Tomić Matora. Da li će Matora da se diskvalifikuje u reality programu zbog Anite ili će biti tu do samog kraja reality programa, to će vrijeme da pokaže, ali kažu neki Anita ima ogromnu podršku napolju i to je iznenadilo mnoge kada je stigla informacija da Anita ima ogromnu podršku i da je narod uz nju. Šta će biti dalje u reality programu Zadruga, saznaće.